Ona je opet dokazala da šta god da uradi, to mora da bude dobro i dostojno nivou koje je ona sama sebi zadala. A pošto pretpostavljam će svi da pomisle kad je vide prvo na ovaj novi spot i one, ja mislim su to neke 40. 50. godine u Beogradu, ona maketa gde je to sve snimano. Jeste, mi smo mislili da su 30. ali Igor bolje zna. Da, on to sve zna. Naravno, što se mene tiče, odlično je stoje te 50. ja ću da kažem, ali mislim da bi pećinsko doba dobro stajala. Dobro, tato više sa malo krpice na sebi. Sve je dobro, stoji Rada Manolovizana sa nama. Dobro, došla. Bolje vas našla. Ako ćemo po tome i po tim vremenskim periodima, onda sam ja u pećinskom dobu, ono, malo krpiće. U pećini i ostani. Tako mi odgovara, samo prirodno najbolje. Takođe, samo prirodno i meni pokriješ, tako odgovara. Ono, najvažnije. Šta treba i idemo. Idi. Pa jeste. Najvažnije. Što mora najvažnije se pokrive uvijek? Da, valjda najvažnije treba se istakne, znaš. Evo, dovoljno je, noge smo istakli i previše. Da. Dobro, posle ćemo da uživamo, naravno, u playbacku, ali do tad da nešto pričamo, ajde. Rado, ubode, vi, još jedan hit. Cvije i ja, tako je, Cvije me je pozvao da poslušam jednu pesmu koju ima. Meni se ta pesma iskreno ustvari sa jako teška i komplikovana kad su u pitanju nove melodije i prilično sam zatvorena prema njima, zato što ja u startu već imam zid i tu neku odbojnost da to neće valjati. Zaista, jer kad stvarno poslušaš mnogo pesama i ono, kad od 100 pesama jedna je dobra, onda već ti u startu si odbojan i imaš neku odbojnost prema novim autorima i melodijama. Ali stvarno me ova pesma oduševila zato što je prvo ritmična, vesela, drugo potpuni narodnjak koji ni u najluđim snovima nisam očekivala od Cvije da mi ponudi. Generalno, meni se Cvije od uvek dopadao kao lik, kao osoba i mislim da je dobra. Da. Mislim da je, znači, ne, sad ne volim da koristim te izraze na televiziji, ali nije onaj nabeđeni, neki stripovani, gradski dečko i tako dalje. Vidi se stvarno da je, mislim, moja saradnja sa njim je bila fenomenalna i mi smo sad baš kao, baš dobri drugari. I vidim da se publici stvarno dopada i spot i pesma i komentari su lepi, pozitivni. Pesma se svuda pušta, svuda sluša. Nama je to i bio cilj u stvari. Vidiš šta je rekla. Rekla da joj se sviđa i da nije gradski lik, znači da je seljak koji joj se sviđa, je li to? Igor ne bi bio Igor. Gde si nabavila te minđuše, nevjerovatno si? Svi me pitaju za minđuše, to sam uzela od stiliste Stefana Orlića. U stvari nisam uzela, nego sam pošteno platila. Pošteno uzela. Pošteno sam uzela. To ide na sve, Tamara. Ovo, sve dajke su odlepile. Znači ima svih boja i ide na crno, belo, šareno, šta hoćeš. I stvarno vrede. Ostavi mi broj telefona posle. Ništa ne brini. Pa da se nešto dogovori. Imamo čoveka koji pravi sve to po želji. Ti mu kažeš šta želiš. Ali lepom čoveku sve lepo stoji. Ja, složi se. Apsolutno. Jesi li se ti nama otkočila, sad vrlo da vidim da se... Funkcionišem. Pa, evo ja sad dok sedim, recimo, mene bole leđa sada. Pa ti leži. Recimo. Tako da jedva čekam da ustanem, to će biti mnogo, mnogo bolje za moje leđe i za moj položaj. Ne bi trebalo ovako niskom nečemu da sedim. Biće bolje, biće još bolje. Pre 3 nedelje je bio taj glavni problem, kad sam bila baš onako ograničena i onemogućena da bilo šta uradim, pa i da ustanem iz kreveta. A moram da uradim sve, ali ne mogu ni da se dignem. To je stvarno vrlo, vrlo ograničavajuće i teško mi je palo. Ne volim to da me bolest spreči da funkcionišem. I onda sam shvatila kako neke najprostije radnje mogu da... Samo treba da im budem zahvalna, mislim. Stvarno sam se zahvaljivala Bogu kad sam ustala iz kreveta bez bola. Mi smo se učutili šta će Igor da zaključi iz cele ove priče. Ja ne sam da zaključim. Naravoučenije, nemojte se baviti pevanjem. Ne, ja ne sam da zaključim. Meni su zabranili da zaključujem i da kažu budi 5 minuta normalan. I evo, danas sam rekao biću. A vidiš kako sam cool. Jesi? Pa jesi. Pa hvalim, ajde. Dobar. S obzirom, da. Izvoli. Kako možeš da budeš? Danas je miran i on se ukočio, znaš, pa šta će? Ja se nadam da stvarno niste sad s nekim teškim pitanjima. Nije, sve je super. Da. Veruj nam na reč. Nešto mi mozak slabo funkcioniš ovih dana. Wow. Želimo da čujemo kakav ste kulinar. Jedan brzi recept
Po vašem izboru za naše gledalce. Ajde. Ono razmišljamo među vremenu. Šta? Da, kupujem vreme. Razbija je pržljaj, čao. Rada da ne kaže neki dobar recept. Vidjet ćemo da li su u pitanju kolače ili su u pitanju možda nešto... Nisu kolače, ono nešto slano. Dobro, nešto slano. Pustite kolače, to od toga se niko živ nije najao. Samo slano nešto konkretno. Pa, ima dosta toga. Ja najviše volim da spremam... Sad ono kao, wow, kulinarski specialitet. I dalje kupuje vreme. Špagete, da. Ili recimo, ja najviše volim u stvari tople sandviče. Ne, jaja i pečurke. Jaje je to jedino. Da, sa puno vegete. Mislim, ja volim tako slano. Pečurke znam da spremimo svim varijantima. To zna i ona. To je jedino. A to i ja znam. Meni treba neko ko zna ovo. Nešto drugo. Pasan sarmu, nešto konkretno. Da, znam sve. Ovo je kao bio... Ovo, brzinski, to mi ne treba. Treba mi nešto na duže stanu. Ovo je bio poziv na gajbu, na pečurke, na sve varijante, ali... Tamara, zašto Igor svaki moj odgovor shvata kao direktan poziv na neko druženje? Znači ono, šta želiš, pa kao možda privuče. Pa valjda ću na kraju uspeti da izvaram. Pa već, pazi, 7 godina, ali najuporniji su opstali. To ti je jedini spas. Naravno, ima jedna crnogorska izreka koja nije za program. Jo, boš. Igore! Čekaj, pa nisam, rekao sam da nije za program. Ja ću da te zavolim za jedan vic, pošto ću reći tu crnogorsku, ne smijem. Ajde, uzdrži se, Igore. Može neki vic na vrzaka, s obzirom da eto, svi gosti danas pričaju po neki vic. Jel imaš neki vic? Ne, ja sam, nemam možda to. Ajde, nemam tu pregradu u glavi. Nemam nija 2-3 pregradu, ali ajde. Dobro, ovo neka Nema bude vic. Nema vica, neka bude to vic. Ovo neka bude, uvek ćemo završiti jednim mojim sunđer u pustinji, naišu na čačkalicu i svi se smije. Jo, grozan ti je taj, stvarno. Ali dobro, to je uvek onaj univerzalni. Rado, za kraj, ne znam... Koji nikom nije sveća. Nikom nije jasan uopšte. A, ne, ali, meni... Dobro. Ajde, nasmijem se. Ajde. Pa da. Dobro, ne vezi. Evo vidiš. To jest, vidite. Dobro, ćemo završavamo polako. Da, ćeš malo playback, mi smo baš... Mogli se uželeli da te vidimo onako. Da, verujem. Nismo se dugo stvarno videli, nismo dugo igrali ovde u vašem predivnom studiju, tako da evo, mogli bismo danas malo za sve vas. Za sve ljubitelje rade. I gledaoce, naravno, deset minuta gledam kad će da se prevari da spusti levo koleno, ali ništa. Nema, to sam se ranije varala, ali sam se naučila pameti. Nema mrdanja, a ovo je sad ovako zalepljeno. A ja sam 1,93, 4,5, nisam dovoljno visok, tako da ćemo razgovor završiti. Ja ću ostati potreći, ja ću na playback i zaraću Radu kad tada. Hvala, Radu. Hvala i vama.